Pobednica zadruge 6 Aleksandra Nikolić večeras je pokazala svoj trudnički stomak bez odeće. Aleks je usnimila svoj stomak koji je milovala ruka nepoznate ženske osobe. Podsjetimo, ona je u 3. mjesecu trudnoće i čeka devojčicu sa Filipom Carem kojoj planira da da ime Talija. Neko je tu, napisala je Aleks preko snimka. I dok Aleks snima svoj stomak, car je držao live na društvenoj mreži TikTok i obratio se članovima svoje podrške, Aleksandrinoj podršci, ali i njoj. Neko od mojih zajedničkih ljudi po njoj Rokačina. Daj, stani malo, te su stvari nedopustive. Za tu ženu mogu ja da kažem nešto loše, vi ne. Isto tako ona može o meni da kaže, a ne sme drugima da dozvoli. Kakav im novopečeni moderatori, ne možeš da kažeš bilo šta loše za nekoga svoga. Možeš ti, može sad mama moja da mi lupi šamar, ali neko drugi ne. Otkinuću mu ruku. Kod mene takvih komentara neće biti. Svako ko napiše nešto loše ide na mute ili na blok. U nedelju svi gledajte premijeru, poručio je car. Podsjetimo, car je nekoliko puta izbegao dolazak u Beograd, a u Crikvenici ga je posjetila ekipa televizije Pink, te će publika intervju sa njim moći da gleda u nedelju u okviru emisije premijera Weekend Special.